Ćao svima, dobrodošli na moj kanal, ja sam Ned, ja me tu sa novim videom. Mi za danas smo odlučili da vam komentarišem outfite sa AMAs, zato što pod broj 1 AMAs su dodala nagrada, pod broj 2 tu postoji crveni tepih, pod broj 3 ja konstantno snimam takve videe i uvek mi tražite, nikad vam nije dosta. Tako da što bi ja prestao snimam to, ja ću snimam svake dodele nagrada koje su i malo relevantne, crveni tepih, ocenjivanje outfita, da čujem koji se vama najviše sviđaju, koji se vama najmanje sviđaju i da vi čujete moje mišljenje. Naravno, ako vam se dopadne video, obavezno ostavite like i prijavite se na moj kanal i nemojte zaboraviti da me zapratite na još jednoj društvenoj mreži, a to je Instagram, jer eto tamo vam, na primjer, ja najavim kad bude nešto ovako pa da možete gledati, stavim vam link ili to slično. Sad lepo možemo pređemo video. Počet ću sa Bad Bunnyom koji je došao, vidimo kako obučen. Moja drugarica ima jako slično ovakvu jaknu, samo bez ovo gore iza. I to mi je tako smiješno, mislim te jakne tako smiješne, one kompletno pojedu neku osobu, znači bukvalno skroz pojedu neku osobu. Ali jedna stvar koja mi se sviđa kod njegovog outfita ovdje jeste paleta boja koja je jako lepo ukombinovana. Sve, znači ja ne znam da li je to da nazovem baby plava ili nebo plava ili bela neka malo prljava, bukvalno ne znam kako da nazovem ove boje koje postoje na njemu. Nešto što mi se ekstremno sviđa jesu boje, a nešto što mi se ekstremno ne sviđa jeste ceo outfit, znači pantalone koje izgledaju katastrofalno, patike koje jako podsjećaju na nešto što bi Kanye West uradio, što je meni ekstremno odvratno. Jakna je okej, cool, ali ta jakna nikom lepo ne stoji jer pojede celu osobu, tako da ne, ovo za boje bi bukvalno dao 10 jer je ovo meni kao ideal. Ja znam da ja kad bi obukao ovo, ja bi se osjećao jako lepo i bukvalno osjećao bi se kao da sijam, zato što ja jako često nosim tamnu odeću i onda kad obučem nešto svetlo svi budu kao ja kao, oh my god, zapravo, da. Ali outfit ceo, kao ceo, daću mu 4. Yeah, besties, sad što ga više i više gledam, sve mi se više i više sviđa outfit, tako moram da podignem ocenu na 8. Tako da ne slušajte sve što sam rekao do sada. Zatim imamo Jojo Siva. Da li je Jojo Siva uopšte pevačica ovde? Na ovim dodelama nagrade je bilo toliko ljudi koji nemaju veze sa tim dodelama nagrade. Znači, bukvalno, ne znam šta su ovi ljudi radili ovde. Bukvalno, toliko je bilo influencera i tiktokera i svih njih kao šta vi radite na AMAs, jer su American Music Awards toliko propale da dovode... U stvari, jesu jako propale, zašto je ovo bilo tako irelevantno veče, gde bilo je možda 3 zanimljive osobe, 0 zanimljivih nastupa. Jojo Siva, ovo što je ona obukla, iskreno, za njenu godište, čak i deluje zanimljivo. Ja znam da ljudi verovatno mrze donji deo haljine, ali meni se sviđa, samo što mi se nekako ne sviđa kako je povezan gornji i donji deo, zato što mi ne deluje kao da je jedna haljina, već deluje kao da je skroz odvojen. Ovaj donji deo je meni zanimljiv i sviđa mi se i gornji, ali gornji mi je previše classy, a ovo dole mi nije tako, tako da kombinacija mi nije nešto wow, ali daću joj 6, mislim najviše zato što mi se ovaj donji deo sviđa, znam da se to sigurno nikom ne sviđa, niko ne voli taj fazon haljina. Sljedeća osoba jeste Olivia Rodrigo, koja svaki put kada ide negde, ona mnogo bolji outfit ima za nastup nego što ima za crveni tepih, što smo i u ovom slučaju videli, prvo što izgleda tako skenjano, kao da se jako usrala, iako je bukvalo, on nije prvi crveni ili tepih, išla je ove godine stalno, ali uvek stoji tako kao kip. Ova haljina kao haljina je tako odvratna. Ovo je tako nešto što ja nikad u životu ne bi voleo da neko nosi. Haljina bi mogla biti jako dobra da je kratka i da je neka haljina tipa za izlazak. Pogotovo za nekog ko je kao Olivia da ovako jako lepo izgleda. Zašto je brutalno stoji, baš je dobro stoji haljina. Ali da ide tako skroz do dole i da ima ovo čupavo na dnu, jako veliko ne. Opet boja mi se sviđa i gornji deo mi sviđa. Ali dole, girl, 6. Pozad toga je na nastupu, mislim vidio sam samo gornji deo mi delao 10 puta bolje nego celo ovo što vidim ovde, ali ona je jako lepa, ona je baš jako lepa, pogotovo ovde. Machine Gun Kelly je doveo svoju čerku na American Music Awards. Verovatno Megan Fox nije bila u blizini njega kada se oblačio, pošto da je bila sigurno bi mu rekla nema šanse ovo da obuče, jer ovo su top 3 najodvratnije stvari i najodvratnije kombinacije koje sam ja ikada, ali ikada video. Ovo je jakna neka gore, ja bih rekao kožna sa ovim stranjima koje izgledaju katastrofalno i još milion stvari oko vrata koje ima. Pantalone ove široke koje su fuj i nikad u životu nešto ovako ne bi obukao. Doduše njegova čerka iz Serving veliku maturu u Srbiji, samo crne boje, zato što kod nas retko ko nosi crnu boju na velikoj maturi. Ovo što je ona obukla je lepo, doduše njegov outfit, boj, 2.
dva, ako mogu i dva da mu dam, daću mu jedan, zapravo ne zaslužuje i dva. Cardi B je imala više nastupa pošto je ona vodila ove dodjele nagrada i ove što je nosila na crvenom tepihu je definitivno jedan od najlošijih koje je nosila za celo veče. Pod broj 1, ako hoćeš da napraviš već nešto tako da bude boom, da ljudi pričaju o tome, onda bar kupi dobru masku koju možeš da staviš, jer ovo što je stavila na facu toliko joj ne komplimentuje ništa. Izgleda kao da je toliko smanjilo glavu i onda je telo izgleda ogromno naspram glave. Znači ova maska nula, nula, minđuše, katastrofa, zlo, ne daj Bože nikom. Haljina kao haljina generalno nije loša, mislim klasično onako haljina i ovaj veo, sve to, mislim da bi mnogo, ali mnogo lepše izgledala samo kad bi skinula tu masku, znači bila je nepotrebna. I ja ne volim ovo kad ljudi rade, kad stavljaju kao nokte bez obzira što nose rukavice, meni to nije fora, meni to nije zanimljivo, tako da ovo je jedan od najvećih Cardi promašaja isto na crvenom tepihu koji sam ja video. Ne želim da je dam više od 4, stvarno ne zaslužuje više od 4. Ali zato sam izabrao jedan od mojih omiljenih koje je nosila sinoć, a to je ovaj outfit koji mi daje tako neki latina, ali crna boja, latina vibes, zato što nosi crnu haljinu, ima ovo crno na glavi, ali je jako fora i jako je zanimljivo. I evo, na primjer, ovdje nakid skroz ide, naspram onog prošlog gde mi onaj nakid bio odvratan i jako para oči. Ova haljina je jako classy i jako cool sa tim nakitom, pogotovo kao što sam rekao, gore što ima ovo ogromno na glavi. Ja jako volim da to vidim na nečim nastupima, bude zanimljivo, zato što uglavnom to bude šareno i drugačije. Ali ovdje je također, iako je crno, baš dobro i stvarno komplimentuje i izgleda jako lepo. Ovaj outfit može od mene dobije 9 čistu. Chloe, I keep flossing like I do. I keep flossing like I do. Dear Lord, have mercy. Jako klasi. Kada bi joj malo još bila zatvorenija haljina kod noge delovala, bi kao da je došla na promociju nekog svog filma ili da je došla bukvalno na Oscare da dobije nagradu za najbolju glumicu, jer mi tako daje neki hollywoodski vibe ova haljina i sviđa mi se jako, pogotovo što je kosa crvena, ima crvene dredove i onda jako dobro izgleda na to kao kombinacija crvene i crne, sve sa tepihom, lepe klasične štikle. Ja sam shvatio da ja jako volim kad se ljudi klasično obuku. Klasično, ali nekako elevated klasično, ne da bude klasično basic, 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 basic. Ova haljina se meni samo jako sviđa, jako mi sviđa kako je stoji i jako lepo izgleda, znači daću isto 9 od 10, zato što mislim da ovo veče niko nije zaslužio 10 od 10. Njena sestra, Hailey, ne znam zašto, ali kad pogledam ovu sliku, ja iskreno vidim Jennifer Lopez, ja vidim Jennifer Lopez u ovoj haljini, ja vidim Jennifer Lopez u ovoj boji. Jedina stvar koja se meni ne sviđa kod ove haljine jeste ta boja i ovo je ispred, možda je malo previše za moj ukus, možda nije nešto što se meni ekstremno sviđa. Napravio bi manju tu rupu i promenio bi boju i onda bi mi automatski bilo 10.000 puta bolje, ali opet nije toliko loše, dobit ćeš 6, Hailey. Sada BTS, nikada sad nisam komentario su njihove outfite zato što njih ima jako puno. I onda mi je teško, pogotovo što im ne znam imena, i onda jako teško bude da komentariš, ali ovdje sam izdvojio ovo zato što čim sam video sliku, zapalo mi je za oko ovaj drugi outfit, znači drugi svetlo-sivi outfit, kod lika koji ima narančastu kosu i posljednji outfit, isto sivi, koji su dosta slični i oba mi se jako sviđaju, znači sviđa mi se cijelo odelo, sviđa mi se to što je malo šire i dobro im stoji, izgleda kao da oni nose, ne da njih nosi, i sviđa mi se taj kajiš koji imaju. Također, lepo je i ovo odmah prvo, samo što ja ne volim tamna odela, meni tamna odela budu uvijek za starije ljude i za dede, zato i komentarišem samo ova svetla, okej, sva odela izgledaju okej, ali kad bi mogu da berem dva najbolja koja želim da ocenim, jeste ovaj drugi i posljednji. Kod ovog drugog mi je zanimljivo, pogotovo što ima i kontrast sa kosom, zato što mu je kosa narančasta, njemu bi dao 9 isto. Zato jeste jako basic, ali je lepo, a ovaj drugi lik ima plavu kravatu, što opet ima nešto kao malo drugačije u outfit, onako kao što ovo ima narančastu kosu, ima plavu, i ovo mi se isto sviđa i njemu ću dati 9, iako bi voleo iskreno da probam ovakav outfit, da vidim kako bi meni stajalo, zašto mi baš deluje zanimljivo. Ovaj drugi sivi, ovaj lik što je u sredini, njegov outfit mi se ne sviđa. Možda da je imao kajiš i on okolo bi delovalo lepše. Madeline Klein, koja je skoro raskinula sa Chase Hitchcockom, tražila da ste mi je snimili o tome, ali nema puno informacija, tako da ne mogu da vam snimim puno o tome. Šta ona radi ovdje usput? Jedino ako nije ona kao prezentovala neku nagradu, ali ona nema veze sa muzikom. Jako mi čudno oko struka stoji haljina, znači kao da je jako čudno isečena, jako je čudna proporcija i struktura cijele haljine, zato što nekako ovaj posljednji deo koji je prosečen je jako spušten dole, možda da je išao malo gore bi mi se više svidjelo, da je otišlo malo još gore na kukove bi delovalo lepše, ovako samo izgleda jako, jako čudno taj donji deo,
inače ideja zanimljiva. To što su rukavice drugog materijala mi se ne sviđa, zato što ako nosimo jednu crnu, ja ne volim da mešamo pet različitih. Da, ona izgleda prelepa, ona je prelepa, ona je stvarno neverovatna. Ali ovaj outfit Girly 7 nije wow, ali nije ni strašno. Okej, Måneskin, oni mislim da se jako razočarali za ovaj AMAs kad su došli, zašto nije bio niko bitan tamo, nisu upoznali nikog bitno koga su možda očekivali da upoznaju. Plus, jako mi sveša što je ovo prvi put u životu da ja njih vidim full obučene. Ne znam zašto, da li je to imalo veze kao sa dodelama nagrade, da li postoje neka pravila, doduše ne mogu postojati pravila jer kao ljudi dolaze drugačije obučeni, ljudi dolaze isto polugoli. Možda im je ovo samo bila neka fora kao se predstave u Americi, ne znam, ali i ceo nastup prvo delovao mi je Damjano jako nezainteresovano, jako kao što sam ja ovde uopšte došao. Što mi je malo čudno, jer kao to je prvi njihov tako, ono, award show koji imaju i to u Americi. Ništa, samo svi izgledaju kao konobari i ako biram kome najbolje od njih stoji ovo, Victoria, zato što se Victoria najviše tako i oblači generalno i onda sam navikao na nju i dobro mi je. Jako basic, ne, mislim kao ne može reći ni da je loše, ni da je dobro, ocena nek bude 5, samo sam očekivao više i drugačije od njih. Zapravo dobio sam drugačije od njih, dobio sam drugačije ono što oni inače ne rade. Billy Porter koji uvek smišlja nešto novo što će da bude kao wow, ekstremno i tako dobro. I nekad se desi da on ubode nešto wow, ekstremno, jako dobro, ali ovog puta se nije desilo da je ubato, zato što ne vidim poentu kišobrana na glavi, ako to kao treba deluje kao šešir, okej, okay, nije mi wow, stunning. Ostalo, izgleda mu jako kao Kesa, ovo što je obukao, not a fan at all, zato što on zna mnogo bolje, ali ono što mi sviđa jeste ova boja i kako mu stoji ta boja, tako da generalno za ceo outfit 4. Liza Koshi, ajde da se dogovorimo jednu stvar, ona nikad u životu nije znala dobro da se obuče za dodele nagrada. Ono kada je ona znala dobro da se obuče je influencerske slike na njenom Instagramu koje postoje i tada uvijek izgleda jako dobro i baš brutalno, dok kad se oblači za ovakve eventove bude tragično. Ovo je tragedija, ovo je strašno, ovo je odvratno, ovo, ja ne mogu da verujem da je neko napravio ovu haljinu i rekao kao wow, kako je ovo dobro. I da je Liza vidjela tu haljinu i bila kao wow, ja želim ovo da nosim. Ono što mi se sviđa jesu čizme, frizura mi se sviđa, ali haljina je takav big miss da mogu da je dam samo trojku. I ovo je sad jedan od najvećih promašaja cijele večeri, to je ovo što je Becky G obukla, što ja, ljudi, ne mogu da verujem da dizajneri prave, a ja ne mogu da verujem, a ja stvarno ne mogu da verujem da neko pogleda ovo i da kaže da je jako brutalno. Sad možda bi čak to izgledalo brutalno da neko zna to drugačije da iznese. Ovde ona izgleda jako kao ne, nemojte me slikati, kao ne, neprijatno mi je, nije mi lepo. Žao mi je zato što mi je lepa boja, ali cijela ideja, ja ne vidim način na koji to može da radi, da izgleda kao da ima mašne, ujedno i kajševe, ne znam ni kako na ovo da gledam, samo znam da mi se ne sviđa, da ne komplimentuje njenom telu uopšte. 3. To je to. Još sam u početku videa rekao da neće biti relevantnih ličnosti, zato što niko relevantan nije bio ovde osim aj tipa 2-3 osobe, ja bih iskreno rekao. Nijedan boom se nije desio da neko priča o tome, niko specijalan nije ni dobio neku nagradu, su ljudi kao svađali i ljutili zbog toga. Nijedan nastup nije vredan komentarisanja. Ovo su, ja bih rekao, ove godine najslabije, najlošije, znači da se najmanje pričalo o njima dodele nagrada, što je jako čudno jer AMAs uglavnom budu meni jedne od omiljenih i budu najzanimljivije, imaju najzanimljivije nastupe, ali ovog puta očigledno se nešto desilo da je to tako pogrešno skroz ispalo, tako da, da. Ja sam da se vama dopao video, ako jeste obavezno ostavite like i prijavite se na moj kanal. Pišite mi ispod čiji outfit se vama najviše svidao, čiji outfit vam se najmanje svidao i da li sam propustio nekog zato što postoji velika mogućnost da jesam. Ovdje imate najnovi video na mom kanalu, ovdje imate playlistu sa ostalim celebrity videima gde pričam o njihovim outfitima, isto komentarišem dramama, vezama, raskidima, brakovima, svašta tako zanimljivo, ima nešto i o serijama i filmovima, izvinjam se, moj komšija nešto rade pored, tako da sad moram definitivno da završim video, gde mi se vrlo brzo vidimo u sledećem. Ćao!